Bez obzira na to da li autor po prvi put objavljuje knjigu ili je najprodavaniji autor, korica knjige je takođe ta koja treba da privuče pažnju čitaocima i u trenu im prosto dovikne mene pročitaj. Na ovu temu govorimo sa Monikom Lang, ilustratorkom i grafičkom dizajnerkom, koji je upravo dizajn korica knjiga jedan od najdražih načina izražavanja. Koliko se novih izdanja izdalo od početka pandemije, na kojima si ti naravno radila? Sad to je dobro pitanje, ja nisam ni brojala, sigurno ima jedno 4-5 recimo sa mojim koricama, ali ono što, mislim sad možda je moj pogled na to malo subjektivan, ali u poslednje vreme imam osjećaj da su ljudi ponovo počeli više da čitaju generalno uz poslednjih godinu dana, verovatno jer su imali više vremena i zbog raznih drugih okolnosti, ali to je divna stvar. Završila si fakultet primenjenih umetnosti u Beogradu, odsek grafika i knjiga. Dakle, slobodno mogu da kažem da si negde od početka znala da umetnički želiš da se izraziš upravo kroz korice jedne knjige. Zbog čega te je to toliko privuklo? Pa ja sam, mislim, jeste to nekako specifičan odsek, jel, kad tako izgovoriš, to je vrlo onako precizno fokusirano. Sad, naravno, ja sam u karijeri radila, mislim, i dalje radim i mnoge druge stvari, bavim se ilustracijom i dizajnom i prelomom i svim srodnim tu veštinama. Ali korice knjiga, to mi je uvek bilo, mislim, još sam kao malo dete pročitala sve što sam mogla da nađem u dečjoj biblioteci i uvek mi je prirodno dolazilo to vizualizovanje stvari koje, mislim, sad naravno svako ima neki individualni proces tokom čitanja kako mu se to sve odvija u glavi, ali ja sam jako često uglavnom viđala vrlo precizne neke slike praktično čitajući te neke romane, mislim još i dečije naravno, pa posle i sve ostalo. I onda mi se to sve vreme činilo kao neki savršeni spoj, kao volim da čitam, mogu nešto konstruktivno da radim po tom pitanju, tako da to je nekako bio dream job još od mladih dana. I kada govorimo o vizualizaciji korica knjige, šta je to prvo od nekih podataka ili detalja što tražiš od autora ili izdavača kada krećeš u proces stvaranja korica? Pa ja sam do sada čitala uvek ceo tekst. To mi je, mislim, znam da razni izdavači imaju različite pristupe, nekad vi dobijete samo neki sinopsis ili neke osnovne informacije koje treba da stoje na koricama, ali po mom iskustvu mnogo je teže, mislim što ima više podataka, to je lakše naravno uraditi te korice u tonu koji odgovara samom tom rukopisu. Koliko korica treba da nam ispriča priču o tome koja je radnja knjige? Pa zapravo mislim da korica više treba da bude neki teaser cele atmosfere i naravno žanra i svega ostalog što čitalac treba da odluči u nepreglednom moru korica pred kojima se nalazi, da li digitalno ili analogno, u suštini prilično je slično. Tako da pre svega to treba da bude, mislim, ja smatram da ne mora to da bude ni konkretno sad neki lik ili događaj iz same knjige ili nešto što ćete vi posle da prepoznate, aha, to je na korici, mislim, zavisi naravno od slučaja do slučaja, ali više to treba da bude neki simbol, neka aluzija na ono što vas čeka na stranama knjige. I sada kada si pomenula, dakle, digitalne i štampane, znači štampane izdanja knjige, koliko se i u kojim, da kažem, parametrima razlikuje dizajn korica za ta dva formata knjige? Pa zapravo ja mislim da su osnovni postulati moraju da kreću od iste osnove. Sad naravno vi u štampanoj knjizi imate i taj dodatni moment objekta, pa sad tu može da se razmišlja i o nekim raznim doradama i
papirima i svim ostalim stvarima koje preko štampe mogu da se postignu. A recimo online varijanta mislim da ima veliki potencijal da recimo se razvije u nekom drugom pravcu, možda čak sa nekim suptilnim animacijama ili tako nešto. To sam viđala da se radi recimo na koricama magazina do sad, knjigu kao baš beletristiku, na primjer, nisam videla da se tako prezentuje, ali mislim da tu postoji zanimljiva mogućnost da se razmišlja na taj način, na primjer. A postoje li trendovi dizajna korica u zavisnosti od žanra? Apsolutno, pa da, mislim to sad u nekim generalnim crtama negde postoje te neke osnovne stvari koje se manje više očekuju u određenom žanru i vi ne možete, mislim od nekih stvari ne možete baš da odstupite jer to onda odlazi u neku drugu priču. Neke legendarne korice nastaju kada čovek prosto, kada dizajner istupi iz tih nekih pravila pa uspe da napravi nešto što je izvan očekivanog. Ima mnogo knjiga iz vremena Jugoslavije koje su jako dobro likovno rešene zato što je tada bilo, mislim, slikari su se bavili između ostalog dizajnom korica, to je ono negde više išlo u nekim slučajevima u neki umetnički pristup. Ali generalno mislim da bi izdavači mogli da možda malo hrabrosti imaju u izboru korica, mislim, kao i u generalno grafičkom dizajnu, a i mislim, u drugim oblastima kreativnim, nekada se previše ide na ono što je safe. I mislim da bi svima bilo zanimljivije da se možda da dizajnerima da malo veća sloboda ili da se nekada zaista ode, da se prihvate neka rešenja koja su malo izvan onoga što je neki standard i što je prihvaćeno, pošto bi verovatno baš tako nešto privuklo i čitaoci.